Već na Vidikovcu odlučio sam da spratim do crkve Svetog apostola i evanđeliste Luke. Radno vreme je od 7 do 18 časova. Evo vidite kako izgleda. Kupica za sedenje. Ima i prilaz za uzbrdo. Vidjet ćemo kako ćemo proći, ali nizbrdo se plašim da ne prokliznam, ali valjda neću. Evo, uspio sam da se popnem. Sad ću da probam da snimim unutrašnjost. Ikona Svetog Vasilija. Ikona Svetog Luke. Časni krst. Ikona Isusa Hrista. Ovo je fascinantno kako je uvijek prikazan Isus Hrist. A i onda je baš lepa ikona Isusa Hrista. Baš lepa uređa. Nemam da siđem ovde, nadam se da neću da proklizam. Nek mi je Bog u pomoći. Uspeo sam s Božju pomoć lepo da se spustim, ali Boga mi ovde zimi jako rizično. Rizično je za slabo pokretne ljude, a kamoli za ljude u kolicima. Evo ovde je lepo napravljena posebna prostorija za paljenje sveća i ima i prilaz za invalidske kolice.